Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 12. oktobar. 10. jubilarni međunarodni sajam na oružanja i vojne opreme Partner 2021 svečano je otvoren u Beogradu, a prvi put je u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića predstavljeno novo oklopno vozilo Lazanski, nazvano po nedavno preminulom novinaru, vojnom komentatoru i diplomati Miroslavu Lazanskom. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao da je Miroslav Lazanski svim što je učinio za Srbiju zaslužio da vojno vozilo bude nazvano po njemu, a i mnogo više od toga. U četvrtak će biti dan otvoren za posetioce koji će moći da pogledaju sve što je izloženo uz kupljenu kartu i negativan PCR test. Ovogodišnji sajam je i u pogledu izloženih noviteta višestruko premašio sajam održan pre dve godine. Plenarnom sednicom uz učešće brojnih stranih zvaničnika nastavljen je samit kojim se obeležava 6 decenija od osnivanja pokreta nesvrstanih zemalja, sa kojeg se šalje poruka da se samo zajedničkim radom, saradnjom, možemo uspešno suočavati sa izazovima i da se mora raditi na uspostavljanju jednakosti u svetu. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je da je Srbija pridaje poseban značaj strateškom partnerstvu sa Azerbejdžanom i izrazio nadu da će predsednik te zemlje i predsedavajući pokreta nesvrstanih Ilham Alijev uskoro posetiti Srbiju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da će Srbija nastaviti da investira u obnovljive izvore energije, ali uz veoma snažnu eksploataciju fosilnih izvora da bi imala struju. Aleksandar Vučić je upitan na otvaranju sajma na oružanja Partner 2021 ima li izlaza iz energetske krize, pošto se na svetskim berzama beleži novi skok cijena nafte, rekao da, sudeći po trenutnoj situaciji, kriza ne može da se smiri. Ukazao je da Brent nafta sada košta 84,3 dolara, kao i da je jutros na berzi cena gasa dostigla 984 dolara, te da je skočila cena električne energije. Koliko god svi počeli da uključuju nuklearke, vraćaju ugalj, svi smo u velikom problemu, istakao je Vučić. Epidemijska situacija u Srbiji je i dalje prilično komplikovana. U prethodna 24 sata registrovano je 6930 novih slučajeva koronavirusa, od testiranih 23660 uzoraka, a preminule su 53 osobe. Svakodnevno umire najmanje 50 ljudi, a to je visoka cena pandemije u Srbiji, kažu epidemiolozi. U Tržnom centru Ušće u Beogradu ponovo je otvoren punkt za vakcinaciju. U Srbiji još nije izolovan virus gripa, pa je sada pravo vreme i za vakcinaciju protiv tog virusa. U domove zdravlja stigla je Torlakova vakcina, prvih 100.000 doza. Od kako su počeli radovi na rekonstrukciji brze pruge i izgradnja nadvožnjaka između Stare Pazove i Golubinaca, zatvoren put i obilaznica, duže putovanje do posla ili za neke druge potrebe do centralnog mesta opštine predstavljaju najveći problem za Golubinčane, dok i u samoj mesnoj zajednici s nestrpljenjem očekuje završetak istih, jer im se sugrađeni vrlo često javljaju sa pitanjima na ovu temu, ujedno rade i na planovima za komunalno uređenje mesta. Trenutno se privodi kraju kompletno uređenje unutrašnjosti Pravoslavne crkve Vavedenja Presvete Bogorodice, a uz podršku opštine i pokrajinskog sekretarijata za sport planira se rekonstrukcija terena košarkaškog kluba Jadran. Takođe su iz pokrajinskog budžeta obezbeđena sredstva za adaptaciju stare fiskulturne sale koja će se preurediti u Dom kulture, a krajem ove ili početkom sledeće godine asfaltiraće se i ulica Prkos. Park preko puta škole, gde je kompletno zasađeno zelenilo, a još nedostaju stazice i javna rasveta, takođe bi trebalo da bude uskoro završen. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu u Staroj Pazovi sinoć je otvorena izložba malog formata Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije. Ona objedinjuje 59 radova koji će do decembra tekuće godine putovati kroz 9 srpskih gradova. Ovakve slike malog formata izlažu se kao zasebna kategorija i izazivaju poseban utisak kod posmatrača jer rađene u manjim razmerama pojačavaju intimnost. Svi sugrađani koji su zainteresovani mogu doći u galeriju radnim danima od 7.30 do 15 časova da pogledaju izložbu koja će biti otvorena do 3. novembra ove godine.
Pravoslavni vernici danas obeležavaju praznik Svetog Kirijaka u narodu poznati kao Miholjdan. Prema narodnom verovanju, posle Miholjdana nastupa prava jesen koja je kalendarski već uveliko počela. Oktobarski topli dani vezani za ovaj narodni i verski praznik poznati su kao Miholjsko leto. Sveti Kirijak je zaštitnik i slava mnogih srpskih domova. Kako se veruje, danas ne bi trebalo da se rade kućni poslovi, ali valja završiti sve poslove van kuće koji ne mogu da čekaju zimu. Sutra vreme oblačno i hladno, mestimično sa slabom kišom, a na visokim planinama sa slabim snegom. Na severu zemlje uglavnom suvo, vetar slab i umeren, na istoku zemlje i na severu Vojvodine povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 9, najviša dnevna od 11 do 16 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.